Kvalitetni i uspešni obrazovni sistemi su oni u kojima nastavnici škole i predškolske ustanove prilagođavaju svoj način rada svoj deci, uključujući i decu iz osetljivih grupa. Samo takvo obrazovanje se zove inkluzivno i u Srbiji je podržano 2009. godine zakonom o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Šta se sve uradilo proteklih 10 godina? Šta i kako su radili roditelji, nastavnici, škole i predškolske ustanove, pogledat ćemo zajedno u seriji koja se bavi dobrim primerima inkluzivne prakse. Dobroveče, dame i gospodo. Želim da vam predstavim jednog sjajnog mladog umetnika, Gruju Staničkova, čije slike možete da pogledate u holu. Prethodna izložba se dogodila pre tačno 6 meseci u Novom Sadu, gde se Gruja predstavio svojim radovima koji su potpuno tematski različiti, ali sve ih objedinjuje Grujin specifični pogled na svet. Jedno zanimljivo, uzbudljivo sočivo kroz koje on posmatra svet. Jako ekspresivno, puno neverovatnih boja, puno života, puno detalja i puno strasti za lepotom i za životom. Svi gledamo kroz različita sočiva. Niko ne vidi isto. Mislim da to treba da negujemo, treba da se upoznajemo u tom smislu. Dobrodošli, Gruja. Dobrodošli na otvorenje moje izložbe. Hvala što ste došli. Hvala što ste došli. Izvolite. Dobroveče. Zdravo. Dobroveče. Ovo je katalog. Katalog. O tvojim slikama. Verovatno tu piše nešto i o tebe. Evo, kad si rođen? Gde si završio školu? Čedeđen Bogdan Šuput. Bogdan Šuput, to je škola za dizajn u Novom Sanu. A tako? Tako je. I piše da si od ranog detinjstva pokazao interesovanje za... Za crtanje. Za crtanje. Da. Hoćeš da mi pokažeš ovako za početak, da mi ne opišeš malo tvoje slike. Da. Ovo je? Je Đavolja varoš. Tako je, Đavolja varoš, dobro. Evo ga ponovo sve. Petrova crkva u Novom Pazaru. A, tako, dobro. Ti voliš da crtaš crkve baš? Ja volim. Ja volim da slikam. Da voliš da slikaš crkve. A kaži mi sad, kad si došao u Beograd, prvo si otišao u jednu crkvu da vidiš. Ruskoj crkvi Svetog Te Trojice. Meni se ona tamo sviđa baš. Tu je vreme. To je vreme plov. Ispričali su nam tvoji roditelji da voliš da sviraš i da si naučio da sviraš po slupu. A šta ti sviraš kod kuće? Synthesizer. Synthesizer. Šta najviše voliš da sviraš? Ja volim sviram klavire. Klavir. A koju muziku? Ima i George Haydna. Haydna, dobro. Imamo i Jokomeš dramice i tu je violina. To najviše voliš, da. Super. Imamo i država u Baču, ovo sam bio, prošle godine. A na strani gde je i manastir Đurđevi stupovi, i to je nazvan Raško-Prizrenski eparhije. A kaže mi, šta bi ti želeo, čemu se nadaš, šta bi volao iduće godine da upišeš? Da upišem Fakultet akademije umetnosti u Novom Sadu. A neko vežba sa tobom? Sa Majom. Ko je ona? Slikarka. Slikarka. Dobro. Koja ti treba?
Majo, vi ste Gruju upoznali kad je bio u osnovnoj školi i pružali ste mu podršku za upis u srednju školu. U čemu se sastojala sve podrška? Pa evo ovako, on je, kažem, opet bio jedno talentovano dete koga je uglavnom interesuo crtanje, film, junaci crtnih filmova i neki stripovi koje bi on pravio, gde je on naučio da radi sa drugačijim materijalima kojima do sad nije radio, znači do sad je radio uglavnom olovkom, morao da koristi ugljeni štapić i druge crtačke materijale kako bi uspeo da realizuje svoj crtež ili sliku. Nije voleo da se prlja, on je, da kažemo, jedno čisto dete koje ima gadljivost ka materijalu, to možemo videti da kod dosta dece da postoje određene gadljivosti ka materijalima. Međutim, on je to nekako suzbio zato što je njegov cilj bio upisivanje srednje umetničke škole i on je svoj cilj zacrtao i on je morao da napravi neki balans tu, da se nečega odrekne, to je svog komfora, da bi uspeo to da uradi. Upisao je srednju školu Bogdan Šuput, srednju umetničku školu Bogdan Šuput. Polagao je naravno prijemni sa ostalom decom. Imao je tu dosta predmeta gdje on treba da bude pripremljen šta će njega dočekati tada, kojim materijalom će novim raditi, čisto da bi njemu bilo lakše, da bi mogu što bolje da odradi taj zadatak tamo. Njegova jako velika želja je da upiše dalje akademiju, kako bi razvijao, da kažemo, taj svoj rukopis, talenat i kako bi se i družio sa drugom decom i sa drugim studentima. On je ovde na ovom crtežu prikazao nas dvoje kako odlazimo na akademiju 2017. godine zato što je bio neki pilot projekat koji je akademija organizovala gdje su oni mogli da rade i stvaraju sa studentima, da upoznaju različite tehnike. Mladi sa teškoćama. Jeste, mladi sa teškoćama. Bila su im otvorena vrata gdje su mogli da dolaze nedelju dana da rade sa njima. Jako je bio uzbuđen zato što on ide na fakultet, on prati primere svoje braće, on zna da njegova braća idu na fakultet, tako da smatra da i on treba da ide na fakultet. Jako bio srećan, mislim, možete vidjeti šta je ovdje i napisao, kako se ulazi, gdje se ide. Da je jako srećan da počinje da radi. Jako, tako je. Baš smo se sad pitali da li je Gruja nekog nasledio da je ovako sklon umetnosti i tim veštinama. Nasledio je od dosta njih. Evo, da počnemo od tate. Tata je imao sklonost ka slikarstvu. I njegovi mama i tata također. Moja mama je imala sklonost ka slikarstvu. A ja imam jednu drugu sklonost, a to je prema muzici. Ja sam operski pevač. Ali sve to je možda manje važno od onoga što je ljubav u porodici. I to je to. Eto, Gruja ima svoj put i svoj način i svoju potrebu za izražavanjem sebe, a i tu smo se negde našli da se razumemo i da se volimo. Sa 4,5 godina učio čitati da piše, a čime mogu drži olovku u ruci, on je već pravio pokrete. I od onda je nerazdvojan sa slikarskim priborom. Ružice, evo nas u vašoj školi, Jovan Dučić, čiji je učenik bio Gruja. Vi ste bili nastavnica matematike Gruju u 7. razredu. Čuli smo da je bio susret zanimljiv između njega i vas. Te školske 2012-13. godine dobila sam nova odeljenja u kojima će realizovati nastavu matematike i među tim odeljenjima bilo je i odeljenje 7.1 koje je pohađao Gruje. Gruja mi je učionici prišao i kao u prolazu samo i rekao niste poželjni ovdje. Ja sam se nasmejala na to. Osjetila sam da je hteo da mi kaže pa gde je moja nastavnica koja mi je do sada predavala. Razumem. Gruja je sve vreme pažljivo mene slušao, nije mi više nikakve pitanje postavljao i taj prvi čas se završio tako. Ne mogu da kažem da nisam i ja bila malo uplašena, ne samo Gruja. Inkluzivno obrazovanje u školama je bila velika nepoznanica za sve nas zaposlene. Mi smo tek trebali da naučimo o tom obliku obrazovanja. Jedino što sam tada
pomislila posle tog prvog časa bilo je da ću dati sve od sebe, da zaista sam imala veliku i volju i želju da taj strah grujin koji sam primetila tog prvog časa da prosto negde potisnem u stranu. Ja sam imala tu privilegiju da sam mogla sa grujom da se družim u jednoj drugačijoj atmosferi nego što je to većina mojih kolega. Nisam imala čast, nismo imali pritisak ocene, znanja, količine znanja koje mora da se usvoji. Gruja je ovde imao prostor u kome je provodio veliki odmor. Njegove knjige su stajale na određenom mestu u biblioteci i on je u zavisnosti od raspoloženja uzimao knjigu koja mu najviše odgovara. Jedna od knjiga koju je najradije uzimao i sa kojom se nekako najradije koristio i družio je Medakovićeva knjiga o fruškogorskim manastirima. I tako je počeo i da crta. Ali ima jedna priča vezana za jednu, mogla bih da kažem, raritet. To je izašlo 80. godine prošlog veka. Zlatne godine Mickey Mouse. Aha, i Gruja knjiga. Se jako rado družio sa ovom knjigom koja je takva kakva jeste, vremešna je, ali je i korišćena dosta. Bilo da je čitao sam, a bilo nekada je to radio sa mnom. I sećam se jednom prilikom, došao je, dovukao je stolicu pored mene i rekao mi je samo čitaj. On je uvijek bio Mickey, to se znalo. I ja sam prihvatila i mi smo počeli da čitamo da bi u jednom momentu Gruja pao sa stolice. I ja u šoku šta se dešava, krećem da mu pomognem da ustane, misleći da je okliznuo, ugledam scenu. Aha. Sledeća slika, Miki leži na podu. Da, da. On je toliko se unosio u svaku stvar koju je radio, da je jednostavno morao i to verno da proprati i da očara. Da li možda ponekad se čuješ telefonom sa nekim drugarima, ti dođu u posetu iz osnovne i srednje škole? Dođu kod tebe u goste? Ne. Doći će u moj posjetu. Imamo drugara, Marko Nestorović. Marko Nestorović, je li on išao s tobom u osnovnu školu? Nije. Nego u srednju školu? Nije. Nije, nego? Išao sam u četnju. Aha, on ti je drug, ovako, on dolazi kod tebe u goste. Kako ti je bilo u osnovnoj školi? Bilo mi je lepo. Lepo ti je. Ja sam učio iz istorije umetnosti. A u srednjoj školi? Tu je već u stvari radio stvari koje ga jako interesuju i... Mislim, da. U potpunosti ga interesuje. Jeste, voleo to. Nije voleo nikad matematiku, ali... Da, ali u ostalim stvarima je u stvari potpuno učio kao i... Crtanje slika. Istorija umetnosti mu je stvarno bio omiljen predmet za učenje. Dosta toga je znao, zato što voli da čita knjige, ima puno knjiga i sam se obrazovao u mnogim stvarima. Majo, vi ste bili grujna nastavnica matematike u osmom razredu. Jeste, ja sam ga tek u osmom upoznala, tad sam počela da mu predajem samo tu godinu i mogu da kažem za gruju da je bio jako dobar, vridan, pažljiv, da je pisao redovno i izlazio je i na tablu kad sam ga prozivala. To je bilo onako kao brzi Gonzales, znači dojori do table, uradi isto tako brzo. Na mesto, da. Na koji način ste sve prilagođavali? Pa, tu sam imala veliku podršku pristup. Od Grujine mame, znači njegovi roditelji su stvarno puno radili sa njim kod kuće i tako smo u saradnji sa mamom i pripremala, znači, posebno za njega kontrolne i pismene zadatke, znači pravili bi neki izbor zadataka koje je mama poslala da su oni tamo kod kuće vežbali i radili.
ja bi odebrala i izmenjala brojeve. I to je odlično stvarno funkcionisalo. Gruja se tu jako dobro snalazio. Pa je čak bio i dobar drug i pomagao i ostalima. Ja sam prvenstveno bila Gruji nastavnica informatike, a te kasnije na kraju prvog polugodišta odeljenski starešina. Prvi susret je bio neobičan, znači kad sam došla pred početak prvog časa, uočila sam jednog neobičnog dečaka. U petom razredu. U petom razredu, da, koji je ovako dotičao k meni, uzeo me za ruku i čučnuo. Ja sam bila zbunjena, nikad nisam imala priliku da se susretnem sa takvim detetom. I prosto nisam znala da li da se otimam ili da čučnem zajedno sa njim. I onako prepustila sam se i vidjela da je to u stvari njegov način upoznavanja. Pošto predajem informatiku, Gruja izuzetno nadaran informatiku, jako je volio informatiku, sedeo je tu baš na glavnom serveru i recimo znao je da mi sakrije dokument u neki podfolder gde nikako nismo mogli da ga, da ga pronađemo. I onda kasnije kada sam na kraju prvog polugodišta poslao deljanski starešina, već smo se upoznali i nije bilo nekih većih problema. E sad, Gruje je bio u odeljenju sa 20 i nešto učenika, ne znam da li znate da je tada inkluzija nije bila obavezna u osnovnom obrazovanju i kada je krenuo peti razred, odeljenje je formirano tako od malo boljih učenika, malo brojnije, da bi upravo se Gruji mogla posvetiti pažnja što od strane nastavnika, što od toga da ima mir na času. Drugari su izuzetno volili Gruju, lepo su se s njim družili i on ih je obožavao, pogotovo te nevine dečake. Pa sam imala tako jednu anegdotu, kada naprave nešto, neku cirkus na odmoru, ja onda odem na čas malo da ih izgrdim i onda je Gruja onako iz zadnje klupe demonstrativno ustane, uzme mene za ruku, otvori vrata, izbaci mi iz učionice i jako zalupi vrata, da ne bi njegove drugare, Filipa, ne znam, Teodora, da. Slobu, da ih ne bi grdila. Da. Tako da, jako se lepo družio, onako... Na časovima sede uvek između neka dva nemina dečaka, pa su oni recimo na odmoru kupovali kokice, jako je voleo sladoled rumenko, kupovali su mu rumenka i tako onako njima godilo Grujno društvo. E sad je već tada isto pokazivao interesovanje za crtanje, za slikanje, slikao je na času, seckao je stalno recimo, makazama nešto pravio je. Na kraju osmog razreda od Gruje sam dobila prelepu ogromnu sliku manastira Studenice koja je dan danas stoji kod mene u trpezariji i onako podsjeća me na taj period i na rad sa Grujom, isto tako i ostale kolege u školi, bibliotekar, psiholog, škola, da, jeste, zabeležimo su kamerama. Dobile da uranjene velike slike i svaki nastavnik je dobio isto jednu njegovu sliku. Inkluzivno obrazovanje je timski rad i timski rad i saradnja sa roditeljima je nešto što je najvažnije. Ima pomaka. Skoro sam čula neko ko je stručan i rekao da mu je dosta da sluša primere dobre prakse zato što su to samo incidenti, a nisu standardi. Ja sam imala odgovor da svi radimo da primjeri dobre prakse budu masovni, onda ćemo imati standard za sve i da bude uspešno za sve. Mi smo čuli da ste vi izgradili kuću u Novom Sadu u kojoj Gruja živi. Možete da nam kažete nešto o tome? Pa rešili smo da ga na neki način obezbedimo da ima svoj krov nad glavom i pokušavamo da osmislimo sistem da se što više osposobi za one obične stvari koje za nas ne predstavljaju ništa, kao što je šišanje trave, kao što je pranje suđa, kao što je kuvanje, kao što je spremanje kuće, jel da?
i da uđe u te neke normalne procese. Tamo ima društvo, pokušavamo da to društvo proširimo u smislu da još deca koja imaju slične probleme mogu da nađu tamo krov nad glavom. Naravno, to treba finansirati. Za sada sve sami finansiramo, ali jednog dana valjda će i za to da dođe neki zakon, pa nećemo morati da brinemo oko toga. Koga navijam? Ja je gruza za Bele. Za Bele. Koji put? Dobar dan. Izvolite, otvorene. Ja sam Stefan, dobrodošli u naše žirište. Izvolite. Grujo, ti ovde živiš sa Majom, Stefanom i Snežom 6 dana u nedelji, je li tako? Tako je. I možemo vas troje u stvari da nam sad ispričate kako izgleda vaš život, tvoja dnevna rutina, ono, što se kaže. Rekao si mi malo pre da ustaješ rano, u 7. I ranije. I ranije. Dobro. Oko šest. Gura savčno budi oko šest. Mm-hmm. Dobro. I šta onda radiš? Ne obučem. Dobro, obučeš se. Ušićavam, šištim, oribam, obrič, pospremam se u sobu. Dobro. Subotom je drugačija rutina. Kupiti paučinu sa džidova. Dobro. Čula sam i da praviš spisak za kupovinu. Na Limanskoj i pijašći. To pravi mama, da, a mi to smo trgovci, jel' tako? Mi smo trgovci. Dobro. Dvojica. Da. To on tako naziva. Aha, dobro. Znate, Gruja voli da pojede, kad gleda futbal i nešto, voli da pojede čips, voli nekada pojede čokolade, malo koliko god mu to prijedno damo. Ali onda meni se desilo, na primjer, pošto sam ja subotom s njim, da nam nestane. Razumem. I onda odemo da kupimo. I ja vidim da on zna šta hoće da kupi, ali samo to zna. Znači, jasno. Da izabere šta želi. Konverzacija na kasi, novac, to mu generalno ne ide, to učimo. Pa ovako, pa ja mu kažem koliko koja novčanica vredi. I onda kupimo nešto do određene sume novca, da on može da raspolaže. Znači, sve ide određeno. Dobro. Za sad je sve određeno i sve on zna. On bukvalno dobije na tacni, on samo treba da primu predaju novca izvrši, jasno, da kaže dobar dan, hvala, i ja uvijek natjeram kasira da mu kaže koliko njegov ceh i onda da on izabere novac u kojeg sam mu ja dao. Ja mu uvijek dam ili više ili nekad sam mu dao i manje novca i onda kad on pogleda da vidi da nešto ima. Svaka čast. Znači da on primeti da li je puno ili je malo, to mi je jako bitno, znate, jer jednog dana kada je sam da vidi da li je neko prevario, njega prevario. Jasno. Jer on neće pogledati račun kao što mi pogledamo račun. Jasno. Nego mora da zna kad čuje cifru. Krompir? Da. Da? Hoćeš da pokvarimo ili grilovano? Grilovano. Seče i pravi na velike potoga, tako? Ako voliš, da možeš lijepo da sečeš. A pot spremi jednu krpu, izvadi molim te da. Vi ste rekli da je najvažnije da osobe koje će eventualno živeti sa Grujom treba pre svega da se slože sa njim, odnosno da se s tim složi Gruja. Jeste, neko on sam bira ljude sa kojima će živeti, kao što smo mi birali isto.
da to bude složna porodica ovde. Da li on za sada pokazuje neko interesovanje, otvara tu temu? Jeste, spominjao je nešto, ali ostao sad samo na tim razgovorima. Dobro. I ovo jeste još uvek period navikavanja iza njega. Na specifičan način odabere ljude. Neće on kazati to je taj s kim hoću da živim, nego vidi se po ponašanju kako ga prihvati i kako sa njim komunicira. Znači, treba neki period da provede sa osobom i vrlo se lako vidi kako prihvata određenu osobu, jer kao gledalo je. Znači, ako mu se neko dopada, to jako pokaže, isto i obrnuto. Zato tako da, po njemu, tako nešto možete se vidjeti. Celog života mi stručnjaci koji je otvoren za to, učimo od roditelja i sada je novi koncept u nekom zapadnom svetu pružanje podrške mladima sa smetnjama u donošenju odluka. I hvala vam mnogo na ovome, zato što se razmišlja o mladima koji ne mogu tako direktno i jasno da kažu svoje želje, potrebe, nadanja, htenja i važno je da imaju osobe koje ih zastupaju ne u onom zakonskom smislu, nego koje dobro poznaju da prepoznaju način na koji oni to izgazuju. I vi ste upravo sada o tome pričali kao ogledalo, ali vi ste nekako... I nikada im ne treba postaviti granice. Sami ih ne postavljaju. Mi im krojimo sudbinu. Tako je. Treba to se promeni. Treba da se promeni i da se pruže uslovi kao i svima drugima.